danas na gradilištu kvarteta ovde kod Savske ulice. Evo, završava se nivo minus 2 garaže. Ovde se vidi da je počeo i nivo minus 1 da se radi. A posle ide prizemlje. Ovde se danas radi ploča jedna. Deo kod pošte, evo je pošta skroz desno. Levo je Palata Pravde, a kvartet je znači preko puta nje. Pozdrav.